Drago mi je da mogu da pozdravim sve naše igrače, članove upravnog odbora ispred upravnog odbora u kome sam ja predsednik kluba. Drago mi je da ćemo sada u ovoj sredini, gde nam je naš sponsor Salon Gazela i sponsor jedne radne večere, gde ćemo svi zajednički da se okružimo, da istaknemo naše ciljeve, planove, da zaželimo dobar početak priprema, uspešan rad i jedan rad koji će na kraju u jednoj sportskoj i fair borbi da daje rezultat, da na kraju presečemo vrpcu, budemo prvi u srpskoj ligi i da opet u Salonu Gazela napravimo tu lepu završnu večeru u kojoj ćemo staviti ulazak u prvu ligu. Da, ne krijemo, ambicije su prvo mesto, prva liga i u to sve je kompletno smo uzmerili snagu na dovođenje pravih igrača, stari stručni tim sa Miletom Tomićem, obezbeđene financije i normalno očekivati da osvojimo prvo mesto.